Jelena, ono što je važno kod tebe, to je ta pozitivna sportska drskost, hrabrost. Ti igraš potpuno slobodno, a toliko malo godina imaš, prema tome, to je ono što pleni. Svaka ti čast. Hvala, pa mora tako. Od uvek su nas učili da nema treme i da se ne plašimo, tako da to je to. Ova utakmica je bila prilika da se i mlađi pokažete. Tako je, hvala Bogu, ja sam ušla u igru. Nisam ulazila do sad, ovo mi je relativno prva utakmica gde sam dobila malo veću minutažu, ali isplatilo se, dala sam jedan gol i to je pokazalo moj rad. Čestitam za gol. Hvala.